Deco, bio sam u subotu ovde na turniru, sad reći ćete mi ko je učestvovao, a ko nije, samo da pitam kako se zoveš i koliko imaš godina. Ja imam 6 godina, a zove sam Lara. Lara, dobro, ti? Ja imam 5 godina i zovem se Jelena. Ja, dobro, ti koliko imaš godina? Ja imam 8 godina i zovem se Lena. Aha, ti nisi učestvovao na turniru? Ne. Ali ćeš sad na nekom, ići na neki turnir? Ne znam, možda. Dobro, ti? Kako ja se zoveš? Ja sam Aleksa Kolumbija. Aha. Aleksa, ti si, boga mi, bio i dobar na turniru. Možda mi kažeš? Kako je bilo? Koje si mesto svoje? Treće. Svaka čast. Ti si njegov brat, koliko vidim? Dugašin. I koliko imaš godina? 9. Aha, samo malo bliže da se vidite. 9. Jesi ti učestvovao? Ne. Dobro, ali planiraš? Hteo sam da učestvujem, pa sad na turniru u Banjici ne znam da li mogu da igram. Aha, možeš što za... A naranđast? Pa da. To mogu. Dobro. Nađa, tebi sam video. Koliko ti imaš godina? 8. Aha, kako si prošla? Za mene sjajno. U kom smislu? Je li to neko mesto ili onako, jesi prošla grupu? To moraš da pitaš sudiju. Šta, sudija nešto krije? Ne, ja ne znam koje sam mesto. Aha, dobro. Video sam da se bodriš na neki specifičan način, je li to nešto tvoje posebno? Ne. Si nešto smislila ili? Ne. Ili to sasvim normalno? Da zastrašimo protivnik. Protivnik se onda zastraši, dobro, svaka čast. Ajmo, reci ti kako se zoveš? Dimitrije, imam 7 godina. Jesi ti učestvovao? Da. I kako je bilo? Super. Je li najlepše u svom klubu, a? Pa da. A koje si mesto svoje, kako je bilo? Jesi prošao grupu ili kako? Pa prošao sam, izgubio sam u četvrtfinale. Svaka čast, svaka čast. Ti? Da čaka koji je osvojio, bravo. Ja sam Filip i osvojio sam prvo mesto u utešnom turniru. Aha, i koga si pobedio u tom utešnju? Pa pobedio sam neko... Je li to prvo finale koje si igrao? Ne. Ne? Igrali oni glavnog turnira u finale pobedi. Mislim da si odigrao prvi turnir kada je bio klubski turnir kad smo organizovali i tad si osvojio turnir. To je bilo tamo u maju i junu, tako? Jeste, početkom godine, da. I mislim u stvari početkom sezona. Biće sad još puno turnira, tako da odlično. Reci ti kako si... Ja sam Pavli, nisam učestvovao na turniru. Ali planiraš ili se spremaš? Da. Aha. Jel ne znaš sad šta sledi, koji turnir? Ne znam, ali mislim da ću uskoro. Tu su treneri pa će da ti kažu, a? Da. Hvala vam, deco, mnogo i samo napredujte dalje na sledećem turniru. Hvala i vama. Hvala. Kako se zoveš? Damir. Koliko imaš godina? 5. Za tebe, hvala ti, isto pitanje. Ime? Marine. Dobro, koliko ti imaš godina? 6. Dobro. Ti koliko imaš godina? A kako se zoveš? Marina. Jel zna neko koliko imaš godina? Evo, sestra će pomoći. Aha, to je sestra. 3. A ti? 6. I kako se ti zoveš? Ana. Hvala ti. 6,5. Ti ovde, ajmo sledeće, jel to su tvoje sestre ili ne? Koliko ti imaš godine? 3. Ime? Ona ima sestra. Kako se zoveš? Petra. Petra. Hvala ti. Lavčini. Jeste. Tako, koliko imaš godine? 4. Dobro, a ti kako se zoveš? Elena. A koliko godina imaš? 5,5. Hvala ti. Ko se još nije predstavio? Ja! Ajde. Ime? Lina. Lina, dobro, koliko imaš godine? 4. Posle ću još nešto da ti pitam. Kako se ti zoveš? Aleksandra. A ti koliko imaš godine? 9. I ti? Lena. A godine? 8. I šta smo rekli, pričamo sa Lavom, ko će da... Evo, Lina može da odgovore na pitanje, ona mnogo voli da priča. Lina, šta, zašto... Glumica, kako to? Gde glumiš? Jel si ne... stvarno glumiš ili onako? Da samo na tenisu glumiš? Snim reklame neke, koliko ja znam. Aha, dobro, reklame si snimila? Svaka čast. A zašto ti se tenis sviđa? Zato što skupijemo stalno loptice. Aha. Pa to je mnogima najgori deo, a tebi najlepše, a? Da. Lave, šta se tebi najviše ovde sviđa na treningu kad radite? Da li kad igrate ili kako? Kad igramo. Aha, dobro. Aleksandra beše. Aha. Šta se tebi najviše dopada ovde na treninzima? Kad prebacujemo, igramo kralja terena. Aha. Dobro. A čekaj, pa možemo još da smislimo neko pitanje, a? Dobro. Ja volim na
treningu, kada sam Miloša najviše, kada prebacujemo lopčice i onda ko najviše prebaci, on ne skuplja. Aha. Pa vidiš, dobro, znači ima i ko ne, voli da ne skuplja. Dobro, će biti turnira uskoro za vas? A nisi još? Danijela još mala? Ovo su neki početnici. Još jednu godinu, da, godinu i... tako da njih još ne računamo, tek od sljedeće godine. Dobro, hvala vam svima i uživajte ovdje. Hvala vam. Pričali smo i prošle godine i sad stvarno vidim da sve više dece učestvuje na turnirima i da postižu odlične rezultate i na crvenom nivou. Sad je bilo u subotu ovdje u Đukiću, prvenstvo Beograda u Topaku, zeleni nivo i naravno to su najnoviji, baš su dobre rezultate postizali. Možete li da mi kažete koje su to najzapaženije rezultate? Ja mislim da je... od kada smo organizovali onaj klubski turnir, dosta se dece, maju ili tako je, pred letnju sezonu, dosta dece se motivisalo i mislim da od tada su svi poželi da igraju turnire. Aha, i od tada se i dešavaju te neki rezultati, da je motivisao decu i od tada smo krenuli. Oni su tu dobili i pehare i poklončiće. Jeste, svako dete je dobilo za učešće po koju nagradu, medalju, pehar, za finaliste naravno, majice. To im se svidjelo. To im se dopalo i od tada su svi masovno krenuli da rade legitimacije i da su pripremili za turnir. Pa odlično, to je dobro i za Beogradski savez i za sve. Da. Tako je, a pored toga imamo takmičare koje već znate, Andrej Lujić je... Boga mi je bio sjajan. Drugo mjesto, da. I Novak je bio... Da je to njegov za sada najveći uspeh. A Novak je bio treći? Novak je bio treći. Milošević. Jeste, igrao je sa Andrejem u polufinalu. Tako da, lepi rezultat. To su baš Đukićevci. Škola tenisa se razvija. A boga mi crveni nivo također, čini mi se, pobjeda na srebrnom turniru, ali tako? Ili kako veš? I treće mesto. Imali smo na crvenom nivou utešni osvojen, Filip Minić je osvojio utešni turnir. Imali smo polufinale Aleksa Kolundžije i četvrtfinale... Odlično, pa sad neću puno da vas zadržavam, jer evo, ovi najmlađi nisu... Da, krenim počinje, uprši sam ovo puno deci i danas je probni trening za noge. Srećno i pratimo i bit će... Važi, srećno. Hvala puno. Da pljastanje može jedno. Bravo, Marina. Ajmo, Matija. Jel može?